19 časova i 10 minuta. Ja ne pamtim Nišavu skoro da je bila ovako velika. Evo, pogledajte. Ja sam danas prošao neko vreme, oko pola četiri, četiri. Imam utisak da je bilo manje. Pritoke su dosta velike. Jerno, videli ste. Ovo je sa jedne na drugu stranu Kevin. Te vidim na drugoj strani. Pogledajte kako to izgleda. Više da nikad nije bilo veće. Voda se vraća tamo u Gradišnjačku. Ovo nikad nije bilo. Ja ne pamtim da je bilo ovo ovako. O, vi! Vi ste mladi. Tamo su pritoke velike. Jerma je haos. Jerma je haos. Nadam se nema više da bude padavina nikog. A kako, već sutra. Ponovo piše. Ovo je velika stvar što je makar sad stalo. Tamo je strašno. Danas sam bio prisjedsko naselje. Ljudi plaču. Pa tamo je na udaru. Od tuda to polje od držina odsečena bila. Zašto na putu? Ma i pruga. E pa trebalo da bude sneg. Strašno. Pa, vidjet ćemo. Daj Bože da bude. Idemo dalje. Neće valjda preko Keja daleko bilo. Zeleni Kej i zelene zgrade za sada nisu ugrožene. A ni moje naselje. Bek Bašta ne spava mirno, vidjet ćemo. Gradišnjačka reka je... Ovo je snimak za istoriju, ali ja se ne sjećam da je Niševa nekada bilo ovako. 19 časove i oko 15 minuta. Danas kad sam prelazio ovde, jutro se bilo skoro u koritu, nešto malo oko 8, oko pola 4, 4. Da, izašla van, ali ovo se jede na drugu stranu Keja, to nije bilo nikad. Idemo dalje. Kako je onima koje je potopilo skroz? Ne znam, vidio sam danas, ljudi plaču.